Köszöntöm a nézőket, Kozma Zoltán vagyok. A közügyekben most rögtön átveszik a szerb elnök sajtótájékoztatóját, ezt láthatják most. Poštovani građani Srbije, uvaženi novinari, mislim da u trenucima koji su od velikog značaja za našu zemlju, od posebnog interesa za građane Republike Srbije, da čuju sve informacije o svemu onome što smo činili u prethodnom periodu, o svemu onome što nas očekuje, o našim potezima, odlukama i o tome kako i na koji način bi trebalo da se postavimo prema određenim pitanjima u budućnosti. U prethodnih 10 godina suočili smo se sa brojnim krizama, logično je 10 godina nije mali period, ali ne zaboravite da smo bili suočeni sa pre svega katastrofalnom finansijskom krizom, da je na računu države Srbije bilo svega 8 milijardi dinara, nekih 60 miliona evra, što je manje od onoga što pojedini tajkuni su imali u slamaricama, da smo morali da provodimo mere fiskalne konsolidacije, da smo bili suočeni sa najtežim poplavama u poslednjih 100 godina, da smo bili suočeni sa velikom i teškom migrantskom krizom, da je kroz našu zemlju prošlo više od 1 milion ljudi, o kojima je trebalo voditi računa, sačuvati mir i stabilnost Republike. Obično to zaboravimo kada prođe, da smo bili suočeni sa koronavirusom, 2 godine i dalje imamo probleme sa tom opakom bolešću i da u naše vreme prisustvujemo, da li ćete ga zvati treći svetski rat ili kako god hoćete, svakako svetskom sukobu, nesumnjivom svetskom sukobu, a ne regionalnom ili lokalnom, kao što bi neki želeli da ga predstave. I u skladu sa tim, ja sam podelio današnje moje obraćanje na 10 tačaka. I pokušat ću u tih 10 tačaka da govorim o svim problemima sa kojima se suočavamo danas, o tome kako i na koji način bi trebalo da reagujemo u budućnosti. I pošto imam tu obavezu i po zakonu, govorit ću isključivo kao predsednik Republike, političke partije me uopšte ne zanimaju. Tačka 1 je put Srbije. I želim da, uprkos tome što je to danas nepopularno u Srbiji, a naime prema poslednjim istraživanjima koja su nedvosmislena, jer ih je uradila profesionalna agencija za istraživanje javnog mnenja, ona koja zaista daje stvarne rezultate, to je Ipsos Strategic ili kako se već zove. Prvi put imamo jasnu većinu građana Srbije koji su protiv ulaska Srbije u Evropsku uniju, 44%, 35% građana Srbije je za ulazak u Evropsku uniju. Kao predsednik Republike Srbije, a verujem da će to biti i politika Republike Srbije, nije naš posao da podilazimo javnom mnenju, naše je da ga čujemo, naše je da razumemo šta nam to građani kažu, ali je naš posao da radimo ono što je najbolje za državu Srbiju. Zato je moja poruka svima da će Srbija biti snažnija na evropskom putu, uprko svim ovim brojevima, a pokušat ću da objasnim na racionalan i pragmatičan način zašto je to tako. Podelio sam to ovde u 3 nivoa. Naša trgovinska razmena sa Evropskom unijom je oko 60,2%, 30,8 milijardi ukupno, pri tome samo sa jednom zemljom prelazimo 13% ukupne trgovinske razmene, a to je Savezna Republika Nemačka. Gotovo 300.000 ljudi je direktno ili indirektno zaposleno u kompanijama ili
uslužnim i finansijskim centrima koje pripadaju zemljama članicama Evropske unije u našoj zemlji. Najveći deo investicije upravo dolazi iz Evropske unije i prošle i pretprošle godine to je na nivou od 1,93 milijarde, odnosno 1,84 milijarde evra na godišnjem nivou, što je više nego što su imale mnoge zemlje iz Evropske unije koje se graniče sa Srbijom od Bugarske do Hrvatske ili upravo na tom nivou. Zašto sam ovo rekao, a onda ću doći do treće tačke. Rekao sam ovo zato što u svemu ovome razumem zašto je deo ljudi ljut. Ljudi su ljuti zato što Evropsku uniju doživljavaju kao nekoga ko svakoga dana vrši pritisak na nas po pitanju Kosova i Metohije i po dva kao nekoga ko svakoga dana vrši pritisak po pitanju sankcija. I ponekad ne želimo da vidimo šta su to racionalni argumenti, šta su to važne stvari za našu zemlju, šta je to što radimo zajedno sa Evropskom unijom. Nama vest o izgradnji autoputa kroz Toplicu koji treba da spoje Niš i Prištinu i Gračanicu našu na kraju krajeva traje pola dana. Nama vest o izgradnji brze pruge Beograd-Niš, Niš-Tabanovce ili Preševo i Niš-Dimitrovgrad također traje jedan dan, iako nam to rešava više decenijske probleme, a to sve radimo zajedno sa Evropskom unijom. Traje i manje od jednog dana. I ja razumem, ja sam to, da se našalim, na svojoj koži osetio i pred početak ove konferencije gde sam dobio hiljade poruka kako i šta bi trebalo da kažem, jer svaki Srbin zna bolje nego ja šta bi trebalo da kažem i kako bi trebalo politika Srbije da bude. Valjda je to negde logično. Na svim sastancima su bili oni, nisam bio ja, i to je negde prirodno. To je taj naš iracionalni deo u kojem mi verujemo više svojim emocijama nego brojevima, nego i činjenicama. I sa druge strane postoji nešto što je tačno, a to je da se suočavamo neretko sa stvarima koje nisu uvek pravedne, ali upravo zato želim da ukažem građanima Srbije na jednu stvar, a to je da to što je pravedno je važno, veoma je važno, ali u međunarodnim odnosima ne postoji ljubav, pravda, plašim se da kažem, još manje. Ali je to istina i da mi moramo da vodimo računa o našim interesima, o našoj budućnosti i budućnosti naše dece. Naravno, mi želimo da pripadamo tipu evropskog društva i zato verujem da ćemo nastaviti reforme. Dobra je vest da su nas valjda reporteri bez granica ocenili bolje nego prethodnih godina, značajno bolje. Iako nisam uvek razumeo zašto nazadujemo, kao ni zašto napredujemo, ali to pokazuje da su neki drugi ljudi bolje od mene razumeli i brinuli i to je važno da nastavimo sa tim pozitivnim pomacima kao i sa daljim reformama u oblasti vladavine prava, uspostavljanju nezavisnog pravosuđa, samostalnog tužilaštva i naravno uspostavljanju jasnijih i boljih demokratskih pravila igre kao i većem poštovanju na političkoj sceni. Zato je moja poruka danas da se Srbija nalazi na evropskom putu, da ćemo snažnije nego ranije ići tim putem i boriti se za mesto Srbije u okviru porodice evropskih naroda. Tačka 2. Rekao sam ovo i postavio kao tačku 1 zbog sumnji koje su postojale oko pravca kojim se krećemo. Ono što je za naše državno pitanje najvažnije, svakako to je pitanje Kosova i Metohije, pitanje rata i mira, pitanje sudbine naše nacije u narednom periodu. Obavili smo važne razgovore kako sa u prethodnom periodu, kako sa predstavnicima, kako to suštinski bi trebalo da znači međunarodne zajednice, a ne samo eufemizam za zapadni svet. Obavili smo i pokušaj razgovora sa predstavnicima Prištine i ja želim da vam ukažem na to
šta je to što se danas po tom pitanju zbiva. Naime, mi u prethodnim godinama, od kada je na vlasti Albin Kurti, imamo za čak 50% uvećan broj međunacionalnih incidenata i za 50% uvećan broj napada na Srbe na Kosovo i Metohiji. Ukupno ih je bilo 128 tokom 2021. godine. Na to ili niko ili gotovo niko nikada nije reagovao, niti se bavio tim činjenicama. Želim također da vam kažem da smo mi suočeni sa neprimerenim, ne samo pritiscima, već ocenama svega što se zbiva na Kosovu i Metohiji, svakodnevnim kršenjem normi međunarodnog javnog prava, brisanjem iz političkog poretka nečega što suštinski postoji u pravnom poretku, a to je rezolucija 1244, licemernim odnosom sveta koji se poziva na, ili dela sveta, pre svega zapadnog, koji se poziva na povelju Ujedinjenih nacija, koji se poziva na rezoluciju Ujedinjenih nacija, a istovremeno rezoluciju Ujedinjenih nacija 1244 ne poštuje, čak i ne dozvoljava da se o njoj slobodno govori ili da to uopšte bude tema. Što se tiče dijaloga sa Prištinom, taj dijalog gotovo da ne postoji. Pokušaj dijaloga, mi smo mu pristupili ozbiljno i sada u Berlinu, je bio samo pokušaj, jer gospoda iz Prištine u stvari nisu želela taj dijalog. Nijednog sekunda ga nisu želeli. Odbijali su, do besmisla su doveli čak i sastavljanje zajedničkog saopštenja koje je trebalo da bude protokolarno, i to su odbili. Da vam ne govorim da su rekli zašto piše Beograd i Priština, odnosno Srbija i Kosovo, zašto ne piše Priština i Beograd, u zagradi Kosovo i Srbija, ja sam rekao, nema problema, pišite šta hoćete. Pa su rekli, izbacite ovu reč, ja sam rekao, nema problema, izbacite i tu reč. Oni su rekli da izbacimo rečenicu, ja sam rekao, nema problema, izbacite i tu rečenicu, znajući da neće da prihvate. A onda su rekli, ne, ne, ne može da piše da se Vučić zalaže za mir, zato što mali Putin žele rat i tako dalje. Ja sam rekao, evo, bacite i to. Šta god hoćete, ubacite, samo neka bude saopštenje. A onda su rekli, mi u stvari nećemo ništa. Dakle, samo da imate u vidu sa kim imamo posla. Samo da imate u vidu da se cela politika danas svela na to da bi mnogi da glume lokalnog i regionalnog Zelenskog, mnogima je stalo do svetske slave i mnogi bi da glume žrtve, a da im niko ništa ne radi. I zato ste mogli da pročitate u svim svetskim medijima, u mnogim svetskim medijima o tome kako Srbija nekoga ugrožava, kako Srbija nekoga hoće da napadne, kako Srbija želi da se vojničkim putem obračunava sa slobodoumnim narodima i prozapadno orijentisanim narodima. I naravno da je reč o brutalnim i besmislenim lažima, ali je to situacija sa kojom se suočavamo. Međutim, ima tu sad nešto mnogo ozbiljnije. U međuvremenu su se desile mnoge promene i ja želim o tome da obavestim građane Srbije. Ovo je možda i ključna stvar zašto sam želeo danas da se obratim. Iako ćemo govoriti o mnogo, mnogo važnih pitanja, mislim da će biti, da će ljudi mnogo bolje razumeti našu poziciju posle svega što danas čuju. Naime, naša situacija je promenjena svakako na lošije i posle izjava predsednika Ruske Federacije Vladimira Putina, ne zato što je on imao posebnu nameru da našteti Srbiju, već je kosovsko-metohijsko pitanje na drugačiji način postavio u zaštitu interesa ruskih i pokušat ću da objasnim to, a onda ću citirati te stvari jer ne želim da se igram sa izjavama i želim da vam objasnim zašto je naša pozicija posle toga teža, opet zahvaljujući reakciji zapadnog sveta. Dakle, 26. april 2022. godine ruski predsednik saopštava gospodinu Guterešu sledeće. Gospodine generalni sekretaru, što se tiče invazije, dobro sam upućen u dokumente, citiram dakle, dobro sam upućen u dokumente Međunarodnog suda o situaciji na Kosovu. U stvari, i sam sam ih čitao.
Dobro se sećam odluke Međunarodnog suda u kojoj se kaže da kada ispunjava svoje pravo na samoopredeljenje, teritorija u okviru bilo koje države ne mora da traži dozvolu od centralne vlade zemlje da bi proglasila svoj suverenitet. To je bila presuda o Kosovu, tako je odlučio Međunarodni sud i svi su to podržali. Lično sam pročitao sve komentare pravosudnih, administrativnih i političkih organa u Sjedinjenim državama i Evropi. Svi su podržali ovu odluku. Ako je tako, Republika Donbasa, Donjecka narodna republika i Luganska narodna republika mogu da uživaju isto pravo bez traženja dozvola od centralne vlade Ukrajine i da proglase svoj suverenitet, pošto je presedan stvoren. Da li je to tako? Da li se slažete s ovim? Guterres kaže, Ujedinjene nacije nisu priznale Kosovo, zar ne? Vladimir Vladimirović, da, naravno, ali sud jeste. Pustite me da zaočim ono što sam želeo da kažem. Ako postoji presedan, Republike Donbasa mogu da učine isto. To su oni uradili, a mi smo pak imali pravo da ih priznamo kao nezavisne države. Mnoge zemlje širom sveta su to uradile, uključujući naše zapadne protivnike, sa Kosovom. Mnoge države su priznale Kosovo. Činjenica je da su mnoge zemlje, zapadne zemlje priznale Kosovo kao nezavisnu državu. Isto smo uradili i sa republikama Donbasa. Nakon toga su tražili od nas da im pružimo vojnu pomoć da se obračunaju sa državom koja je pokrenula vojne operacije protiv njih. Imali smo pravo da to uradimo u potpunosti u skladu sa poglavljem 7, članom 51 Povelje Ujedinjenih nacija. Ja sam izvukao samo deo koji se tiče nas. Zašto sam ovo pročitao? Vladimir Vladimirović se pozvao, želeći da zaštiti ruske interese. Našao je pravni osnov za upad u Ukrajinu, političko-pravni osnov koji štiti odlukama Međunarodnog suda pravde i pravno-političkim presedanima koje su već počinile zapadne zemlje na teritoriji Savezne Republike Jugoslavije, odnosno na teritoriji Republike Srbije. Još nekoliko činjenica, onda ću vam objasniti šta se posle toga dogodilo i šta će se nama događati u narednom periodu. Bez ikakvog ustezanja ću vam to reći, jer sam to već doživeo na svojoj koži. 8. oktobra 2008. godine, želim da vas podsjetim i to činjenicama, ne i citiranjem, a ne provizornim promišljanjem ili mojim izjavama. 8. oktobra 2008. godine, Generalna skupština Ujedinjenih nacija na predlog Republike Srbije, podsjećam, na predlog Republike Srbije, usvojila je rezoluciju A-RIS-63-3, zatvorena zagrada, kojom je od Međunarodnog suda pravde zatražila da da savetodavno mišljenje. Pitanje koje je Generalna skupština postavila Međunarodnom sudu na predlog Republike Srbije glasi: da li je jednostrana deklaracija nezavisnosti privremenih institucija samouprave Kosova u skladu sa međunarodnim pravom? Međunarodni sud pravde je većinom glasova 10-4 stao na stanovište da je jednostrana deklaracija nezavisnosti nije protivna međunarodnom pravu. Dakle, to je odluka na koju se poziva Vladimir Vladimirović, to je odluka na koju se poziva Albin Kurti, to je odluka na koju se pozivaju svi Albanci i mnoge zapadne zemlje. Na to su se pozivali do juče. Sada ću vam reći šta se međuvremeno promenilo. Ovde je naravno potrebno dati ključne napomene. Pod jedan, da Međunarodni sud pravde u Hagu, to nije reč o Haškom tribunalu, to je reč o Međunarodnom sudu pravde u Hagu, pošto ih ljudi redovno mešaju, nešto smešno. Nisam razumeo samo šta je smešno. Iskoristio je propust tadašnjih vlasti Republike Srbije u formulisanju pitanja. Trebalo je postaviti pitanje da li je jednostranim proglašenjem nezavisnosti Kosovo formirana kao nezavisna država. Tada bi odgovor svakako na to pitanje bio negativan. Mislim da sam profesor u pravu. Po dva, Međunarodni sud pravde nije ustanovio da je jednostrano proglašenje nezavisnosti u skladu sa međunarodnim pravom, već da nije protivno međunarodnom pravu.
Naime, sud je pošao od toga da autori deklaracije o jednostranom proglašenju nezavisnosti nisu delovali kao institucije privremene samouprave, već kao grupa koja je delovala van institucionalnog okvira formiranog rezolucijom 1244 i ustavnim okvirom UNMIK-a. Tako da šta god oni donosili kao vaninstitucionalni entitet, međunarodno pravo ne zabranjuje. Dakle, sami smo doprineli svoje propasti, svom problemu, ali šta se sada upravo zbog svega onoga što danas postoji u svetu kao svetski sukob, gde žele potpuni obračun sa predsednikom Ruske federacije Vladimirom Vladimirovićem i Ruskom federacijom, u stvari događa. Događa se to da šta god govorili na zapadu, oni znaju da ta tvrdnja o pravno-političkom presedanu, pravnom precedentu koji je napravljen te 2010. godine nije naivna. Putin, braneći svoje političko-pravne poteze, je povukao argument koji nije lagan. I bez obzira na to što će na zapadu reći da to nije isto, mi bismo također rekli da nije isto, Putin će im reći dodatno, pa da, mi smo sproveli na Krimu referendum, sproveli smo ili ćemo sprovesti neki referendum u Donjecku i Lugansku, ako treba i u Hersonu i u Zaporožju ili ne znam gde već još, u skladu sa onim što je uradilo Kosovo. Kosovo čak ni referendum nije imalo, podsjetiću vas, oni su se pozvali na Kačanički ustav i na referendum proveden tamo 90. 91. godine, izmišljeni vaninstitucionalni i tako dalje. I sada, pošto na zapadu znaju, makoliko govorili da je ovde bila prevencija genocida, pa Putin kaže da je prevencija genocida i u Donbasu. Pa kažu da su sprečavali humanitarnu katastrofu na Kosovu, pa istu humanitarnu katastrofu kaže danas Putin da sprečava. I pošto se dešava to da oni razumeju da Putin izlazi sa argumentacijom, ne želim da govorim o njenoj snazi, ali koja svakako nije slaba, i u kojoj naravno niko nije, ni jedni ni drugi, nikada nisu posebno vodili računa o Srbiji, već se tiče njihovih međusobnih sukoba. Sada mi dolazimo u najveći problem, zato što će ceo Zapad, da bi uskratio taj argument Putinu, tražiti od Srbije u stvari da brzo ide ka priznanju nezavisnosti Kosova, da bi mogli da kažu Putinu da to nije isti slučaj. I da i on može to da kaže ukoliko bi se dogovorio sa Ukrajinom. Jer ako imate saglasnost dvaju volja, i ako dobijete saglasnost Srbije za to, onda više ne postoji pravni presedan, onda to više nije ni sličan, a kamo li isti slučaj. I zato ćemo se mi nalaziti upravo pod najtežim pritiscima sada, da bi oni rekli da Kosovo u stvari nije slično svemu onome što se dešava na teritoriji današnje Ukrajine. I zato će tema Kosova biti najdominantnija za nas u narednom periodu. I odmah da vam kažem, svi evropski lideri su mi rekli da im je predsednik Putin u razgovoru sa njima, svi. A sa gotovo svima sam razgovarao u poslednjih mesec dana, da im je insistirao na slučaju Kosovo u njihovim međusobnim razgovorima. I to znači da ćemo mi biti pod ogromnim pritiskom. To ne znači da će Rusija da prizna Kosovo. Uopšte ne mislim da je to u pitanju. Neće. Niti mislim da će, ne znam šta po tom pitanju se desi, osim što ćemo mi biti pod velikim pritiskom da Putin ne bi mogao da koristi argumentaciju Kosova. Samo hoću da ljudi to znaju i da razumeju zašto će taj pritisak danas biti mnogo veći nego što je bio pre pola godine, godinu, godinu i po, dve i tri. I to ljudi treba da znaju. I to postaje nesnosno, da budem sasvim iskren, postoji samo mali broj zemalja koji vam sada kaže da mi želimo normalizaciju između Beograda i Prištine, što je inače bio cilj dijaloga. A veliki broj zemalja vam govori o međusobnom priznanju. To više nisu samo Sjedinjene Američke Države, već i svi drugi, ili najveći deo drugih. Upravo zbog svega ovoga o čemu sam vam govorio. I to je problem sa kojim se mi suočavamo. Drugi problem sa kojim se suočavamo je taj da mi se igramo gluvih telefona. Ja molim samo ako
Dve stvari, da pokažete briselski sporazum, ako nije problem, Petar gde je, ako me čuje, vidi, nije važno. Da pokažete ovde samo briselski sporazum. Pogledajte, tačka 1 je, samo ću tačku 1 da pročitamo, to je 6 tačaka od 14, prelazne i završne odredbe su tačka 15. Postojaća asocijacija zajednica opštine u kojima Srbi čine većinsko stanovništvo na Kosovu. Članstvo će biti otvoreno za svaku drugu opštinu pod uslovom da se o tome saglase članovi. Dakle, nema više ni govora, ni reči nema o asocijaciji zajednice srpskih opština. Albanski pregovarači kažu, nas ne interesuje, to je prošlost, to je potpisala neka druga vlast. Kao da razgovarate sa ljudima koji nisu pri sebi, izvinite što taj izraz govorim, koristim. I koliko god puta vi to tražili, Evropljani će vam reći, da, mi smo za to da se sve što je potpisano učini, a na kraju vas dovedu do toga da vi morate da razgovarate o onome što je potpuno sporedno, što se nigde u osnovnom briselskom sporazumu i ne pominje, poput tablica ili ne znam čega. Da bi se zadovoljavali politički prohtevi Albina Kurtija, kosovsko-metohijskih Albanaca i tako dalje. A o suštini, onome što je kor briselskog sporazuma, onome zbog čega je napravljen briselski sporazum, neće da čuju, neće ni da razgovaraju. I to nije slučaj od juče, to je slučaj već mesecima i godinama. 3305 dana je tačno od kad je potpisan briselski sporazum. I želim da vas obavestimo još nečemu. Molim vas da pokažete i dokumenta, molim vas da pokažete i, osim dokumenta, da pokažete i video snimke, da vam pokažem dokaze sada. Ovo je ono što je potpisao Hašim Tači kao obaveze prema NATO-u, da se neće pojavljivati vojska Kosova ili kopnene snage ili kosovske snage bezbednosti, kako ih nazivaju, KSB, dakle na severu Kosova. Dva kumulativna su uslova, saglasnost 4 gradonačelnika i drugi je saglasnost NATO-a. Evo, mi ćemo vam sad pokazati, molim vas, pustite snimke da vidite šta ti ljudi rade, ovo su fotografije, tu vidite vozilo kosovskih snaga bezbednosti sa jasnim registracionim tablicama od juče ili prekjuče, proverite samo sa Petrom da li od juče ili od prekjuče. Ovo je Severna Mitrovica, mi ćemo sad pokazati snimke. Oni nemaju pravo tu ništa da rade, nemaju šta da traže, nisu dobili saglasnost ni jednog od gradonačelnika sa severa Kosova. Oni ulaze iz Južne Mitrovice u Severnu Mitrovicu samo da bi provocirali građane i da bi rekli da krše sve sporazume, kao što vidite, koje su prihvatili. Ne zanima ih ništa, baš ih briga za NATO, jer NATO će to da toleriše, baš ih briga za potpisane sporazume, idu da provociraju da bi izazvali srpsku reakciju i da bi Srbe optužili za bilo kakve incidente. I to rade u trenutku kada Srbiju optužuju za baze u kopnenoj zoni bezbednosti koje postoje već 23 godine. I ništa se po tom pitanju nije menjalo. Da bi optuživali Srbe kako će da napadnu Kosovo, tobož, ili ne znam šta ćemo da uradimo, da ulazimo u ratne sukobe, a oni su ti koji svakodnevno provociraju i koji svakodnevno prave te incidente. I kao što vidite, na ovo nema odgovora. Pogledajte, oni se švrćkaju tamo. Oni se vozikaju tamo po severu Kosova. Baš ih briga, nikome ne odgovaraju. Ove snimke smo spremni posle na USB-u da vam dostavimo, da možete samo da pokažete i za to nema nikakvog opravdanja. Snimci su od juče, 5.5. između 10 sati i 12 sati pre podne. I niko neće da reaguje i baš ih briga što je to sve prekršeno. Ovo smo vam sve pokazali samo da biste znali da i tekako dobro dokumentujemo svaki incident, svaki napad na pripadnike srpskog naroda, da dokumentujemo svako kršenje međunarodno javnopravnih normi, da dokumentujemo kršenje svih sporazuma koje se na dnevnom nivou odigrava. Ali samo hoću da znate da je naša pozicija nedovoljno snažna, nedovoljno jaka, upravo zato što smo prilično usamljeni u ovoj areni, u ovakvoj podeli sveta, gde želimo da budemo deo Evropske unije, gde pripadamo, a sa druge strane nemamo kome i nemamo šta da kažemo po pitanju Kosova i Metohije, zato što su svi na drugoj strani. I poslednje pitanje u okviru ove druge tačke jeste pitanje ulaska u međunarodne institucije, što pokazuje i organizacije takozvanog nezavisnog Kosova. Oni su obavestili međunarodnu javnost da žele da budu član Saveta Evrope. Nemačka ih je podržala, koja je naš najvažniji partner u Evropskoj uniji. I po tom pitanju i po pitanju ulaska u neke druge
organizacije i po pitanju daljeg priznavanja. Mi ne možemo sebi da pucamo u nogu i unapred da govorimo šta ćemo da učinimo po tom pitanju i kakva će naša reakcija u pojedinim institucijama biti, hoćemo li napuštati ili ne. Ja ne mislim da je to racionalno, ali o tome ćemo odlučivati i u parlamentu, i to nije skrivanje od odgovornosti, ja ću vam odmah reći šta ja mislim, dakle, i u vladi Srbije kada bude formirana, dakle, ali ćemo odgovoriti na to, to odmah mogu da vam kažem, daljim prvog dana sa zvaničnim zahtevom za prijem, dakle sa zvaničnom potvrdom da su prekršili Vašingtonski sporazum, jer za njih ne važe ni briselski, ni vašingtonski, nikakav sporazum za njih ne važe. Kažete da više ne važi Vašingtonski sporazum. Tog dana ćemo vam pokazati šta je odgovor suverene i nezavisne države kakva je Srbija, u skladu sa Ustavom Republike Srbije, i vidjet ćete tog dana krećemo prvo to da vam pokažemo, a zatim krećemo u nastavak i dalji ubrzani rad na povlačenju priznanja kosovske nezavisnosti. Naš odgovor biće ozbiljan, odgovoran i veoma snažan. Tek toliko da to imaju u vidu, mi razumemo da to njih mnogo ne interesuje, pošto imaju velike sile kao svoje zaštitnike. Oni su ih napravili, kolevku im napravili, ljuljaju ih, čuvaju to svoje čedo, čak i kada se ovako bahato i arogantno ponaša. Naše je, makoliko da smo mali, da štitimo svoju zemlju, da čuvamo svoj ustav, i to ćemo da činimo. Dakle, naš odgovor biće mnogo snažniji nego što misle i neće se ticati saopštenja kao što je to bilo 2008. i 2004. Neće se ticati oružja, već će se ticati naše snažne diplomatske ofanzive i verujte mi da ćemo pokazati zube mnogo snažnije nego što su mislili. Dakle, tiče se politike, diplomatije i ničega drugog. Treća tačka. Treća tačka je situacija sa energentima. Vi, Petre, kad ja najavim tačku, vi stavite da ja samo ne pobrkam. Hvala. Dakle, mi se suočavamo sa velikom krizom energenata u Evropi i svetu. Mađarski premijer Viktor Orban je samo sankcije za rusku naftu nazvao bacanjem atomske bombe po značaju koje će to da izazove. Želim građanima Srbije da ukažem na nekoliko činjenica. Mi imamo određene količine nafte na teritoriji naše zemlje, to je negde oko 800.000 tona na godišnjem nivou, koje pripadaju eksploataciona prava, pripadaju naftnoj industriji Srbije, koja u većinskom vlasništvu Gazprom njefta, Gazproma, kako god hoćete, dakle, ruskom. Upravo zato sam tražio, i to vam je možda vest, tražio sam od predstavnika ruske kompanije da spuste cene nafte, odnosno naftnih derivata, i dizela i benzina. Zato što su oni računali i polazili od cene na međunarodnom tržištu, da li će da uzmu plac Mediteran ili bilo koju drugu, i kažu evro dizel vredi toliko, benzin vredi toliko, na osnovu toga mi pravimo svoju veleprodajnu cenu, pa vi se Srbi snađite. E, lepo, sad sam ih zamolio da uzmu u obzir da 20% nafte koju koriste je nafte iz Srbije, i da bi bilo fair da ta cena bude niža i veleprodajno i maloprodajno. I pri tome odmah da vam kažem, ne koristim to kao Leibnicov dovoljan razlog da bih napao nekoga, zato što njegova zemlja trenutno nije u dobroj poziciji, jer mi ostajemo pri zaključcima Saveta za nacionalnu bezbednost. To je naša politika, dok ne budemo primorani eventualno na drugačije ponašanje, a za sada se držimo svoga i svoje politike. Dakle, nije to razlog, već je razlog sasvim racionalan. Ako proizvodite, ako uzmete 800.000 tona iz Srbije,
onda nam kažete, jer to vas košta $30 po barelu, a ne 105 i 108 i 110 dolara po barelu. Onda računajte tih $30 u tih 20% i spustite cenu građanima Srbije. I zato sam sinoć rekao u rikverc sa cenama nafte. I večeras vidjet ćete cene nafte od večeras u 8 sati, cene benzina i dizela idu u rikverc, uprkos tome što je nafta skočila na svetskom tržištu. Jer mi smo izgubili 36 miliona evra u martu mesecu kao Srbija, odustajući od 20% akciza, dali smo pare građana Srbije da bi ljudi mogli da kupuju ne preskupu naftu, skupu, ali ne preskupu, jer ne možete da utičete, ipak je na svetskom tržištu visoka cena nafte. Izgubili smo kao država 36 miliona na akcizi, 36 miliona evra, a neki su prijavili profit od 80 miliona evra. A nije lepo da država Srbija gubi 36 miliona evra, a da vi imate profit od 80 miliona evra. Ajde sad, lepo vas molim, sve to u redu. Hvala vam, uvek smo imali dobru saradnju. Molim vas da imamo i dalje dobru saradnju. I ja sam sada zahvalan i ljudima iz NIS-a i svim drugim kompanijama koji su nas poslušali i koji večeras cene u rikverc. Tako da će sutra cene, vi mi ispravite ako pogrešim, biti za 10 dinara niže nego što su bile ove nedelje, a trebalo je da budu za dinar više, pa će se vratiti na 195 dinara dizel, na 180 dinara benzin, na nekim drugim pumpama koje se nasnabdevaju od jednim delom od naše nafte, dakle, bit će nešto skuplje, ali nigde ne sme da pređe 201, 202 dinara, je li tako? 197 ne sme pređe, dobro. 197 i 202, nije 195 i 202, dobro. 197 i 202, sad je bilo 207, je li tako? 206,20, dobro. Ja, razumeli ste me, izvinite što ja ne znam u paru. Na pamet. To će biti nove cene večera, od večeras od 8 sati i molit ćemo naše prijatelje iz NIS-a da nas i dalje podrže u nameri da cene za građane Srbije budu prihvatljivije, a ovo govorim i zbog toga što nam je rast cena nafte za koju nisu oni krivi, prosto to je na svetskom nivou, a Srbije još manje. Dakle, to nam je prouzrokovalo najvećim delom inflaciju, jer vam nafta i naftni derivati ulaze u cenu svakog proizvoda. Svakog poljoprivrednog proizvoda, prehrambenog proizvoda, svakog. Kada se to bude dogodilo, samo će Bugarska, Severna Makedonija u užem i širem regionu Bosne i Hercegovine za 0,03 imati nižu cenu nego što ima Srbija, što nije realno jer mi imamo ubedljivo najnižu cenu električne energije, što ćete videti. Ovde možete da vidite, dogodilo se nešto neverovatno, da je cena benzina, cena dizela je recimo više nego dvostruko veća, da se vidi koliko je rasla i privreda i standard, vidite ovde tu tabelu, dvostruko veća nego 2012. godine potrošnja dizela, što je dobar signal za Srbiju. Ali ono što se dogodilo u poslednjoj godini, u ovoj godini, u odnosu na prošlu, strahovito je porasla potrošnja benzina. Mi smo se trudili da pronađemo sve načine, da li su ljudi kupovali, pa čuvali, pa sakrivali, pa sve drugo. Nismo uspeli da pronađemo dovoljno racionalno objašnjenje za toliku promenu u količini potrošnje benzina, dakle, na dnevnom nivou. Što se tiče nafte, mi čekamo šesti paket sankcija da vidimo šta nam je činiti i kako će to da pogađa treće zemlje. Ono što moramo da uradimo, to je da se snabdevamo naftom. Mi smo imali ranijem periodu 60% takozvane iračke Kirkuk nafte, 20% naše, okvirno govorim, i Srbije, i 20% ruske nafte. U poslednjem mesecu zbog cena koje su niže za rusku naftu, bilo je obrnuto 60% ruske nafte, 20% Kirkuk, 20% srpska nafta. Uvek smo dovozili naftu preko Janafa, Jadranskog naftovoda, dakle preko Omišlja iz Hrvatske. Pomogla nam je tu Evropska unija, se derogiraju one sankcije, vidjet ćemo kako će to ići dalje. U svakom slučaju mi ćemo naftu morati da imamo, verujem da ćemo moći da nastavimo sa našim ruskim partnerima taj posao. Šta god da bude, kako god da bude, mi moramo naftu da obezbedimo.
Imat ćemo poteškoća, imat ćemo problema nesumnjivih, zato razgovaramo o proširenju naših skladišta i to naših skladišta koje bi značila dodatnih, najpre, to je 200 miliona tona, je li tako? 200 hiljada tona, to nam je dovoljno za 21 dan ukupne potrošnje dizela i benzina. Na sve ovo što danas imamo, što imamo i u vojnim rezervama, što imamo i u robnim rezervama, što imamo i u skladištima kompanija, moramo, to je prvi deo, ali mi želimo da povećamo na 1 milion tona, razgovaramo sa firmama koje mogu da nam brzo izgrade ta skladišta da bismo mogli da kupimo naftu, da bismo mogli da izdržimo više meseci bez dobijanja i jednog litra nafte i naftnih derivata. To je što se tiče nafte. Što se tiče gasa, ovde su komplikovane formule koje vidite sada na ekranu. Mi krećemo u razgovore sa Gazpromom oko kupovine gasa, mi smo 100% zavisni od ruskog gasa i tako će biti još najmanje 2 godine. Najmanje, verovatno i duže. Dobro je sve što se pojavlja oko diverzifikacije, uvek smo spremni na diverzifikaciju, ali je realno. Pošto ja ne volim da se igram da vam kažem nerealnih stvari, ja ne mogu da pričam o bajkama koje dolaze i tako dalje, što uvek lepo. I lepo zvuči, ali na kraju krajeva mi moramo da obezbedimo gas za naše preduzeća i moramo da obezbedimo gas za naše domaćinstvo. Dakle, ovde možete da vidite odnos cena, dakle odnos u formulama. Ukoliko dobijete 100% naftnu formulu, što nije realno i nema je niko, poredili smo sa tim, a imali smo do juče, 100% naftnu formulu, ali nedovoljne količine gasa, jer smo trošili mnogo više, Srbija je mnogo napredovala u prethodnim godinama, pa smo ostatak morali da kupujemo na TTF-u, na tržištu, dakle, gde su cene bile neverovatno visoke. Ali smo ovaj osnovni deo koji smo primali, imali smo po najpovoljnijim cenama sa 100% naftnom formulom. Dakle, danas da imamo 100% naftnu formulu, želim da vi razumete o čemu govorim. Ukoliko bismo dobili, a nije realno, ponavljam, to je negde oko 325 dolara po 1000 kubnih metara gasa. Tu sad imate, pogledajte na kraju, ukoliko imate formulu 20% TTF, 20% berza, 80% naftna formula, dakle, to bi bilo 417 dolara, 30% bi bilo 482 dolara, to su sve izuzetno pristojne cene za nas. Dakle, koje su više, ali imajući u vidu da smo plaćali ovaj deo i po 2000 dolara, ovaj deo nedostajući od ovih 270 dolara tokom zimskih meseci, onda vam je to zato što nije bilo dovoljno fleksibilnosti, zato što smo trošili mnogo više naše fabrike, naši ljudi troše mnogo više, bogatije se živi i to mi retko želimo da priznamo, pošto nam je, nažalost, kuknjava omiljeni sport i pošto nije bilo dana bez grejanja i bez svega, potrošili smo mnogo novca, više od onoga što smo planirali. Ali da vidite samo razliku, između 100% kupovine gasa na berzi igra velikih brojeva i 100% naftne formule, razlika u ceni je 1 100 000 000 evra na godišnjem nivou. Samo da vidite razliku u ceni. Da vidite zašto su ti pregovori toliko važni za Srbiju. 1 100 000 000 evra. Neverovatna razlika u ceni. Zato u najboljoj veri, dobroj veri, bona fide, idemo u te razgovore i želimo da napravimo dobar ugovor za Srbiju i pre kraja maja ćemo morati da imamo taj ugovor što se tiče gasa. Ono što je veoma važno za našu, za električnu energiju, to je da mi imamo jedan veliki problem, nećete verovati, pošto su od nas tražili da ukinemo ugalj, mi danas najveći problem imamo sa tim da ne kopamo dovoljno uglja. Tu imamo, ovde vidite da smo uz Gruziju i Tursku najniže cene električne energije imamo u celoj Evropi, i ako pogledate, to je 4,5 puta niža cena nego u Danskoj, Nemačkoj, Belgiji 3,5 puta, Irskoj, Španiji, Švedskoj, niže nego u Severnoj Makedoniji, Bosni i Hercegovini, ako su nam primanja viša, Albaniji, Crnoj Gori, svim ostalim
regionalnim zemljama. Dakle, imamo najnižu cenu struje u Evropi, ne znam baš ni kako računamo Gruziju i Tursku, ali eto, stavili su ih ovde, verovatno zato što pripadaju tim evropskim elektroprenosnim sistemima. Preko Eurostata. Ovo su zvanični podaci Eurostata. Mi mislimo da je drugačije. Mi mislimo da je nama cena 79. Zašto su nam oni stavili 81? Ne znamo, ali pokazali smo vam zvanične podatke Eurostata, tako da možete da vidite. Mi najveći problem imamo u ovom trenutku sa kopanjem uglja. Imamo dugoročni problem, o čemu smo počeli da razgovaramo i o čemu treba da otvorimo raspravu. O nečemu o čemu ne treba da otvorimo raspravu, moramo da radimo reverzibilne elektrane, najpre hidroelektranu Bistrica, zatim i hidroelektranu Đerdap 3, da bismo uopšte mogli da primamo obnovljive izvore energije, i to mora da bude politika u budućnosti. O tome ću i nešto kasnije. Otvorili smo i prve razgovore i u to treba da uključimo kompletno stručnu javnost i zbog toga što imamo određene zakone još iz starog perioda i treba u to da uključimo i parlament i vladu, naravno, oko modularnih nuklearnih reaktora, pošto je to danas najisplativije, najčistija energija, najbolja energija. Pitanje je koliko nam je potrebno za školovanje stručnjaka, koliko mi možemo da se osposobimo za upravljanje, ali verujemo da ti mali modularni reaktori mogu da budu spasonosno rešenje u budućnosti za Srbiju, da bismo imali dovoljno električne energije koje trošimo sve više, ali naravno o tome tek treba da razgovaramo. O onome koliko je bilo glupo sve ono što smo radili i bežali od uglja, govori nam i poslednja vest da je čak i jedan Volkswagen produžio svoje korišćenje uglja upravo zbog energetske situacije danas u Evropi. Ne moram da govorim da Francuska 14 nuklearki uključila, da žele izgradnju dalje i da svi ostali grade nuklearke u našem okruženju ne bili mogli da prežive. Što se tiče zaliha gasa, mi smo ih uvećali danas na 129 miliona kubnih metara. Naši maksimalni kapaciteti su, to sam zaboravio da vam kažem, 450 miliona kubnih metara gasa. U našem delu Banatskog dvora, u ruskom delu Banatskog dvora je 123 miliona kubnih metara gasa. Računajte da mi zimi trošimo između 12 i 15 miliona kubnih metara gasa. U skladu sa tim izračunajte koliko dana imamo da ne dobijemo ništa, ali je problem tu dodatni što mi ne možemo da izvučemo 12 miliona, ne možemo da isisamo 12 miliona iz Banatskog dvora, tehnički je nemoguće, možemo do 5, 5,5 maksimalno, ne možemo više, tako da u potpunosti zavisimo od uvoza gasa. Negde od avgusta verujemo da ćemo imati jedan mesec kada uopšte nećemo uvoziti električnu energiju. Najveći problemi su u Kolubari i o tome ćemo morati da uložimo veliki novac da bismo promenili stanje i da bismo sa 60.000 tona mogli da podignemo na 75.000 tona, zatim na 90.000 tona količina uglja, da bismo mogli da budemo sebi dovoljni i da imamo dovoljno električne energije. U svakom slučaju, skupo će celu Evropu koštati sve ovo oko energenata i sve što se zbiva, skupo će koštati Srbiju. Gledat ćemo da cene upodobljavamo i da se borimo za ljude, ali ljudi moraju da razumeju da to za nas postaje nemoguća misija i veoma, veoma teška situacija. Kada Nemci kažu da pozivaju svoje građane da se kupaju jedan put u tri dana ili da kupuju džempere i jorgane, to ne govore neozbiljni ljudi. Mnogi su se smejali Angeli Merkel kada je rekla da će 2/3, 3/4 populacije morati da prođe kroz koronu, pa se to na kraju dogodilo. Dakle, ja vas samo molim da dobro razumete da se nalazimo u teškoj situaciji. Mi vas ne pozivamo i ne kažemo da će tako biti, da ćemo sve od sebe da se to ne desi, ali vam samo kažem da će biti mnogo, mnogo, mnogo problema i da i po ovome što vidite da radimo, mislim da razumete da preduzimamo sve što možemo. Tačka 4. Jesu finansije. Sa tim imamo visoke cene koju Srbija plaća zbog toga što nije uvela sankcije Ruskoj Federaciji, veoma visoka je cena, i hoću da građani Srbije to znaju. Mi ne možemo da se pojavimo na otvorenom tržištu kapitala, niti smo NATO zemlja, niti smo zemlja Evropske unije, nismo uveli sankcije Ruskoj Federaciji. Mi ne možemo da zanavljamo kredite uopšte. Mi smo uspeli da nekoliko milijardi
manje se zadužimo od onoga koliko smo vratili kredita od početka godine. 188 milijardi smo vratili, nekih 181 milijardu smo uzeli. Dakle, neto smo pozitivni. Stopa javnog duga na današnji dan je 52,4%, dakle, izvanredno, imajući u vidu činjenicu da kada sam postao predsjednik vlade, stopa javnog duga u odnosu na BDP je bila 78,4%. Dakle, stanje javnih finansija naše je dobro i veoma sam zahvalan građanima Srbije što je to tako, jer su verovali i u svoje rukovodstvo i u teške mere koje smo preduzimali 2014. godine. Ono što nije dobro, to je da, o tome sam razgovarao i sa predstavnicima drugih država nedavno u Grčkoj, svi imaju problem sa izlaskom na tržište kapitala i ako pogledate za koliko se zadužuju zemlje koje su uvele sankcije, novac je poskupeo, Hrvatska 2,97, ako se ne varam, Grčka 2,3, to su zemlje koje bi trebalo da se lako i jeftino zadužuju. Mi smo se nedavno zaduživali po 1, nešto. Novac je strahovito poskupeo, referentne kamatne stope svuda skaču, u Britaniji se već najavljuje recesija zbog sukoba u Ukrajini, Fed američki podiže referentne stope, mi smo podigli za 0,5 referentnu kamatnu stopu, ali smo mi uticali delimično na inflaciju i to je problem. 9,1% je bila u martu, očekujem da bude 9,6 u aprilu mesecu, zato se i borimo s ovim cenama i nafte i svega drugog. I zbog toga što smo mi davali novac kao pomoć građanima, dakle, od 20.000 dinara penzionerima, što je povećalo nivo novčane mase u ukupnoj potrošnji, što smo davali i zdravstvenim radnicima po 10.000 dinara, što smo davali prosvetnim radnicima po 10.000 dinara, to je sve po 130 i 140 hiljada ljudi. I ne zaboravite, dakle, da je to povećavalo novčanu masu, te i mi jednim delom za makar 1-1,5% snosimo odgovornost za to, a ostalo je sve, nažalost, uvezana inflacija. Ako pogledate baltičke zemlje, kod njih je između 13 i 19% stopa inflacije u ovom periodu, što je, a reč je o mnogo razvijenijim i uspešnijim zemljama nego što je naša, upravo zbog toga što je ta inflacija uvezana. Kraj je jeftinog novca. Ono što je za nas važno, to je da u narednom periodu, ne rušeći državu, ne rušeći poresku politiku, jer najlakše je spuštajte sve poreze, ukidajte sve, samo što će da nam raste javni dug. Neću da ostavljamo visoku stopu javnog duga našoj deci. Rekao sam, dok imam uticaj na politiku i dok ta stranka može da ostvari većinu u parlamentu na koju imam uticaj, jer o tome odlučuje vlada, koristit ću sve instrumente da nikada ne pređemo 60% javnog duga. Lako je nama danas da smanjimo inflaciju i da kažemo nema problema, imat ćemo neuporedivo višu stopu javnog duga, ali ćemo inflaciju da srežemo, nema problema, ukinut ćemo poreze, smanjit ćemo PDV na jedno, smanjit ćemo PDV na drugo i kad čitam, naježim se. Ne možete da verujete koliko se naljutim kada čitam njihove predloge. Smanji PDV na ovo, smanji PDV na ovo. A od čega država da živi? A od čega država da živi? Od čega da gradimo puteve? A od čega da isplaćujemo plate i penzije? Kao što svi kažu, ej, moraš da voliš Ruse, moraš da voliš sve. A zato platu hoću da dobijem na vreme. Stvarno? A se pitate odakle? A se pitate kako? Imam ja to u porodici. A hoćeš na vreme? A penzija 100.000, hoćeš na vreme? Hoćeš, a iz čega? Da nemamo fabrike? Da nemamo ništa? Evo, nema problema, držimo mi našu politiku i dalje. Ali držimo zahvaljujući finansijskoj disciplini. Neću da ulazim u projekte da bih se dodvorio narodu na 6 meseci, smanji na sve. Smanji na sve. Nema poreza ni na što, nema doprinosa za zdravstvo. Pa iz čega da podižemo bolnice? Iz čega da kupujemo lekove? Iz čega pravimo fabrike vakcina? Iz čega da radimo bilo šta? Pa pitaće nas neko za godinu dana. Tako bi bilo najlakše. I zato sam rekao, naći ćemo druge mehanizme i samo ono što moramo da uradimo. A da državu uništimo, da bismo se dodvorili nekome, ne pada mi na pamet. I zato prezirem sve one koji svakoga dana pišu o tome, a zašto je akciza na ovo ovolika, zašto je, a što ne napišete zašto je struja u Srbiji najjeftinija u Evropi? A što nekad ne pišete to? A što nekad ne napišete da je hleb najjeftiniji u Evropi u Srbiji?
Ima li šta važnije od struje i hleba? Što ne napišete da nam je ulje najjeftinije u Evropi? Pričamo o proizvodu od kojih se živi. Ovo su vam sve maloprodajne cene, pogledajte poređenje sa svima, ništa nismo sakrili. Sve vam pokazali. Što ne pišete o tome? Evo, u nafti smo, sad naftni derivati smo treći, samo Bugarska, Severna Makedonija ili četvrti, i Bosna i Hercegovina, evo ovoliko, minimalno, nekad su imali za 30% nižu cenu. Ne, nego samo da nešto ne valja, ne bi li neko uništio državu. Nikome neću da dam ni iznutra da uništi državu da bi se dodvoravao ljudima. Da ukidamo poreze. Ne može da se ukidaju porezi. I ova je fiskalizacija. Sramota je da nam je 3000 firmi uzelo subvencije za fiskalnu kasu, a da nisu ni kupili fiskalnu kasu. Sramota je. Sramota je da nam sportski klubovi svakog dana drže predavanje o tome šta država je kriva, a dužni su po 15 miliona evra državi za poreze. Ali niko to ne smije da kaže. Dosta više sa tim. Država mora da postoji, država sve ovo radi da bismo preživjeli, da bismo dočekali zimu spremno. Da bismo dočekali zimu da budemo sigurni da ćemo da imamo i grejanja, i gasa, i nafte. Da imamo svega. Najlakše je uvijek biti protiv države. U čemu god sam neuspešan, kriva mi je država. Što se nas tiče, mi smo napravili ograničenje cena osnovnih životnih namirnica na još 60 dana, neznatno izmenjenu. Nastavit ćemo da to gledamo. Jer ja da vam kažem, znate kako izgledaju ti sastanci? Kako koji ministar dođe, on kaže, pa znate, a njih pritisnu iz njihovog sektora, pa iz sektora trgovine, pa da povećamo cene, da ih pustimo, znate, propašće nam to stvarno. A onda dođu iz onog drugog sektora, pa da povećamo ovde cene. Pa se onda pojave pa kažu, pa neće biti povećanja tog i tog, a onda nama upute dopis da se poveća cena 30%. I onda Ana dođe kod mene, pa sednemo da razumijem, pa 30%, jel? Pa kako ljudi da prežive? A onda dođu ovi drugi, pa kažu, daj da ukinemo poreze. Pa čekajte, kako ljudi da živimo uopšte? Kako vi to očekujete? Hoćete da imamo, da ukinemo poreze na zdravstvo, podignemo minimalne zarade i da odjednom imamo 400.000 manje zaposlenih, kao što neki drugi imaju 40.000 manje zaposlenih u jednom mesecu u regionu. A super, uvećane plate. Ali uvećane plate sa 30% manje zaposlenih. Dakle, samo sam ovo pokazao da bi ljudi znali koliko je komplikovana situacija, sa čim se sve suočavamo i da sam siguran da ćemo to uspeti, ali nam je potrebna podrška ljudi. Potrebna nam je podrška ljudi u smislu razumevanja, u smislu zajedništva, u smislu jedinstva, da to ljudi shvate. Da ljudi shvate da to nije jednostavna stvar i da zajednički moramo da se borimo. Uzgred da kažem da je nivo investicije u prva četiri meseca 744,7 miliona evra. Svuda su dramatično smanjene investicije. Svuda, u celom svetu, u celoj Evropi zbog ukrajinskog rata. Zbog ukrajinske krize. Ovo je dobar nivo, ovo je negde na 70%, na 67-68% onoga što smo imali prošle godine, koje je bilo rekordno. Plašim se samo da ne bude mnogo gore u drugom delu. I ovde možete da vidite najveći investitori, Nemci i Kinezi. Nemci i Kinezi. Kinezi i Nemci. Oni nas drže. Peta tačka. Molim vas samo da pustite, ja ću da čitam nešto drugo, vi pokažete ljudima. Sa hranom, suštinski, mi ćemo da imamo borbu na dnevnom nivou oko cena, velike su borbe, ali molim vas da pokažete i pšenicu, i kukuruz, i ulje, i šećer, i brašno, i suncokret, sve što imamo. Dakle, dobit ćete sve to da možete da raspolažete tim podacima. Ja ću da vam kažem da smo mi robne rezerve napunili. Zahvaljujući prijateljima u Sjedinjenim državama, uspećemo da dobijemo još mleka u prahu. Imamo dovoljne količine, velike količine i pirinča, i ulja, i kukuruza, i pšenice, pšeničnog brašna,
šećera kristala moramo da imamo više, ali ga imamo dovoljno. I pasulja imamo dovoljno. I smejali su mi se, imamo i sardina u ulju, u rezervama mnogo. I kuhinske soli u vrećama od 50 kg, uvek spremni da ih smanjimo u manje. Svega imamo dovoljno, obezbedili smo, ako vas interesuje, ja mogu da vam dam, pošto to nemate ovde u tabelama, sve podatke da vidite, zaista smo se snabdeli, kupili, hvala Ministarstvu financija i ljudima iz robnih rezervi, proverili smo sve, uhapsili one koji su krali, jer vi ne možete, znate, da držite pšenicu i kukuruz ovde u ovoj prostoriji, morate da ih držite u silosima i ambarima, dakle, i morate da imate ljude koji se time bave, oni za tu ležarinu dobijaju novac. Tamo gde smo ustanovili da su potkradali državu, ti ljudi su privedeni poznaniju prava. Sve ostalo smo proverili. U prvoj proveri nismo ni videli da postoji takozvano duplo dno. Posle smo proverili kod nekih, onda smo proverili sve državne institucije. Tamo je sve u redu i ne nedostajemo baš ništa. Ili je neko umeđu vremenu sve nadoknadio shvativši šta se zbivo, ali ne nedostaje više ništa. Vršit će te provere UKP svakih policija svakih mesec dana, tako da više igre oko toga nema. Mi smo se snabdeli dovoljno. Moje je bilo da kažem ljudima da što se hrane tiče nemaju nikakvih problema u Srbiji, a u stanju smo da obezbedimo gotovo ceo region. Samo što ćemo to da radimo oprezno, a ne da neki drugi zarađuju novac na srpskoj hrani. Ako neko treba da zarađuje, to su naši seljaci i naši trgovci. Tačka 6. Ovde smo došli pred ono što su ključni reformski zadaci pred Srbijom. U narednom periodu vidjet ćete, to je nova energetska politika, vidjet ćete, ovo su suštinske stvari, nova energetska politika. I želim da kažem da smo mi uputili zahtev, razgovarali smo o tome sa Britancima, određene stvari radit ćemo sa njima, ali smo pre svega zamolili naše norveške prijatelje, od kojih ćemo tražiti, ja sam danas imao razgovor sa norveškim premijerom po tom pitanju, i zamolio sam ga da nam oni pomognu i svojim savjetima i svojim znanjem, da zajedno sa nama učestvuju u izradi potpuno nove strategije za energetsku politiku, i to podrazumeva jedno široko znanje, široko shvatanje svega što je pred nama i da zajednički pristupimo razvoju takve energetske politike u narednom periodu. Delovima te politike sam vam već govorio, morat će da bude mnogo više obnovljivih izvora, ali za to moramo da budemo u stanju da primimo tu energiju, dakle da gradimo reverzibilne elektrane. Morat ćemo da obezbedimo da to kada neko koristi naš resurs kao što je vetar, ne može, super je što je liberalizovano tržište, ali taj vetar je, znate, naš resurs. Pa ako ništa drugo, mi moramo da imamo pravo preče kupovine, koje danas takođe nemamo, već samo na molbu nam to neko učini, pa ako već koristite naš resurs, izvinite, a Srbiji je potrebna električna energija, onda mora prvo da završi u Srbiji, pa tek onda izvozite u Belgiju, Holandiju, gde god hoćete, nemamo nikakav problem sa tim. Isto se odnosi i na solar i na sve drugo. Takođe moramo da donosimo odluke oko toga hoćemo li da radimo te male modularne reaktore ili nećemo u budućnosti. Ako mene pitate, ja sam apsolutno za, jer mislim da je to budućnost. Nisu ludi niko, ni Francuzi, ni Englezi, ni Amerikanci, ni Rusi, niti bilo ko drugi. Ni Bugari, ni Mađari, ni bilo ko drugi, već su pametni, a mi nismo bili dovoljno pametni, zato što je kod nas uvek dodvoravanje narodu bilo preče od svake ozbiljne politike. Ono što mora u narednom periodu da bude posebno podstaknuto, a to nije samo veće plate i priča o platama, već potpuna promena paradigme našeg obrazovanja i pristupa nauci, to nije samo šta država može da učini za mene, već kako će da se menja sam i sistem nastave, profesionalnog odnosa prema deci, prema đacima, studentima, i kako da doprinosimo mnogo boljim rezultatima u budućnosti. A to znači takođe kako možemo da imamo i najbolje svetske škole, kako možemo da imamo i... Vratite mi ono nazad, molim vas. Kako možemo da imamo, kada govorimo o privatnim univerzitetima i privatnim školama, ako imamo najuspešnije privatne osmogodišnje škole, domaće, a ne samo strane, i ako imamo takve i vrtiće, zašto nemamo takve srednje škole, zašto nemamo takve fakultete?
Pa ako treba da uzmemo i franšizu koju skupo treba da platimo kao što neke zemlje u svetu rade, nije problem i to da uradimo, a ne da nam to služi samo za dobijanje diploma, a da kad se to završi niko ništa ne zna. I tu će morati da bude velikih promjena i zato ćemo posebno pažnju u ovoj oblasti u narednom periodu da posvetimo. Modernije i jeftinije zdravstvo, ja ću vam ukazati, molim vas da pokažete fotografije vezane za zdravstvo. Radimo sa jednom zapadnom kompanijom. Ovo što vidite, to je predlog kako treba da izgleda novi onkološki centar u Beogradu. To će nas ukupno koštati 510 miliona evra, da znate, mnogo više nego svi klinički centri zajedno. Dakle, reč je, sama zgrada koštaće nas oko 340 miliona evra, a 170 miliona evra je oprema za borbu protiv raka, posle kardiovaskularnih bolesti najviše gubimo ljudi, negde oko 24-25% od karcinoma i želimo da napravimo nešto što je najbolje i najveće ne samo u ovom delu Evrope, već bih rekao u jedno od tri najveća centra u celoj Evropi. O tome je govorila gospođa Grujičić koja se tim i danas bavi i verujem da ćemo to u narednim godinama uspeti da ostvarimo. To je jedan od ciljeva i drugi cilj je krenuli smo u velike reforme da smanjujemo, radimo sa Dancima na ovome, hitna pomoć bazirana na skandinavskom modelu, oni to rade najbolje na svetu. To što je za vas važno, to je da imamo najbolja vozila, najčistija, najbolje opremljena, ali da respons, dakle da odgovor bude u roku od 8 minuta. Gde god da se nalazite na teritoriji Srbije, da bude 8 minuta. Da bude 8 minuta odgovor. I to je ono, vidite, ovako bi trebalo da izgledaju vozila, najmodernija moguća, dakle, da imamo obučene takozvane paramedike, manje lekara, da bi nam troškovi bili manji, oni sve to znaju i ovo nas neće koštati, ovom ćemo čak moći da uštedimo deo novca, bit će najmodernije za 8 minuta da dobijete pomoć time, da pomognemo pre svega srčanim bolesnicima, ali i onima koji su povređeni, dakle od različitih trauma i tako dalje, da napravimo najefikasniji sistem kako funkcioniš u Evropi, mi već dugo sa njima razgovaramo i u to krećemo. Vratite mi na onu prvu tabelu da vidim šta sam još. Dakle, što se dalje digitalizacije, razvoja robotike i veštačke inteligencije tiče, tu ćemo nastaviti saradnju sa najvažnijim zemljama, dakle, svim zapadnim zemljama, ali i Narodnom republikom Kinom i Ruskom federacijom, ali i Abu Dhabijem i Ujedinjenim Arapskim Emiratima. Dakle, molim vas da pokažemo sada IKT, da vidimo koliko smo skočili, da vidite samo. Procena izvoza informacijono-komunikacijonih tehnologija, usluga u milionima evra od 2012. Dakle, od 375 miliona do 2 milijarde i 600. Samo pogledajte, to je negde za 18 puta, ne pretarao sam kakvi, 16 puta negde, boga mi, 17-18 puta uvećano. Ma kakvi, izmišljam, boga mi, 7 puta uvećano. To sam, kao da sam umoran previše. Izgleda, 7 puta uvećano. Znate šta je 7 puta? 700%. 7 puta uvećano. Da. Dobro. To je toliko i sa tim ćemo nastaviti da radimo. Što se klimatskih promjena i zaštite životne sredine tiče, to je jedna stvar, tiče se nove energetske politike, ali se takođe tiče naše veće brige i tu lokalne samouprave će morati da preduzimaju velike mere. Tu je za nas veoma važno i izrada kanalizacija, prečistača otpadnih voda, ali i sprečavanja razvoja divljih deponija, da se svedemo na to što je ono što možemo lako da uradimo, a naravno uz korišćenje svih ovih prethodnih politika o kojima smo govorili, dalje napredak i u ovoj oblasti. Što se tiče tačke 7 za penzionere, želim da kažem da ćemo upravo jednu važnu stvar, da ćemo menjati, držat ćemo švajcarsku formulu, ali ćemo tražiti od naših partnera iz MMF-a i Svetske banke, to je važna veza njih, značajno pomeranje švajcarske formule u kriznim vremenima, dakle u naredne dve godine, dakle da bismo penzionerima mogli da pomognemo da zaista u potpunosti povećanje penzija prati povećanje plata. Mi ćemo ići i fer je da idemo, ukoliko uspemo da održimo stabilnost na ovakav način, ukoliko ne bude nekih težih problema sa kojima moramo da se suočimo u narednom periodu, ići ćemo na značajno uvećanje penzija i plata, ali penzije će morati gotovo u potpunosti, rast penzija gotovo u potpunosti da prati rast plata, jer
drugačije penzioneri će uvijek biti zakinuti i to u naredne dve godine mora da bude baš tako urađeno. Što se tiče mladih, od 16. do 31. maja idu prijave za onih 100 evra o kojima smo pričali i od 1. do 3. juna to će biti isplaćeno, ali to je najmanje od onoga što treba da uradimo. Ono što više treba da uradimo, to je da nastavimo ulaganje u dualno obrazovanje. Danas imamo 10.000 ljudi mladih u tom sistemu. To moramo da povećavamo na mnogo veći broj, jer time garantujemo posao i uspešan posao i ozbiljne plate, posebno onima koji pripadaju dualnom obrazovanju u srednjoj stručnoj spremi. Moramo da proširimo značajnije na univerzitet gde su postojali veliki otpori, ali kad to rade Nemci, Švajcarci i Austrijanci, onda im je jasno zašto su njihove ekonomije ispred ostalih. I to je naša komparativna prednost u odnosu na sve druge u regionu, upravo zato što imamo dualno obrazovanje i zato što možemo da ponudimo ljude koji su usko specijalizovani, koji mogu svoj posao najbolje da urade. I naravno, morat ćemo mladima da ponudimo i bolje obrazovanje, što je, čini mi se, najvažnije. Ja neću da im se dodvoravam da im pričam o većem broju bioskopa, pošto u bioskop da idu, to je pitanje njihove zabave. Naše je da ponudimo i da pružimo obrazovanje, da pružimo dobro zdravstvo i da im pružimo jednaku šansu da taj posao dobiju, i to je ono što ćemo da radimo u narednom periodu. E sada, pitanje vojske i vojne neutralnosti. Ostaje nam još dva važna pitanja i brzo završavamo. Srbija je vojno neutralna i Srbija će ostati vojno neutralna ukoliko ne bude većine za neku drugu odluku, a što se mene tiče, podržavaću vojnu neutralnost Srbije. Svuda oko nas su NATO zemlje ili imamo prisustvo NATO-a. Ne postoji ni jedna teritorija gde nemamo NATO u našem okruženju. Ni jedna. Od Bosne i Hercegovine gde je Altea NATO, Kosovo i Metohije gde je KFOR NATO, Severne Makedonije, Bugarske, Crne Gore, Rumunije, Mađarske, Hrvatske, sve su NATO zemlje. Eto, naša je želja da budemo jedina ne NATO zemlje. I to je naša politika i ostaćemo na toj politici. E sad, tu se postavlja dva pitanja. Ja bih da pokrenem raspravu danas. Moj predlog će biti da u narednom periodu se razmišlja o tome da se uvede obavezni vojni rok od 90 dana. Dakle, svaki čovjek, svaki muškarac može da posveti svoje zemlje 90 dana. To nije 365 dana, to nije ni 6 meseci, to je 90 dana. A na nadležnim vojnim organima je da nam pokažu računicu koliko bi nas to koštalo. Mislim da se time stiče odgovornost, da se stiče obaveznost, da time pre svega muškarci dobijaju na zrelosti, da nauče i šta je država, i šta je vojska, i šta je i rodoljublje, i drugačiji odnosi prema poslu, drugačiji odnos prema obavezama. Izvinite što to govorim, i kako da se namesti od nameštanja kreveta do toga kako da odgovorite na precizan način obavezama, disciplinovan način i tako dalje. Dakle, do toga da time bismo osnažili naše pogranične gradovi, jer bismo ponovo vratili život u kasarne u mnogo većem obimu od Zaječara, Negotina, mi južno od Čačka imamo toliko malo vojnika da je to neverovatno, tako da govorimo o čitavom jugozapadnom delu i time bismo vratili život u te gradove, jer morate na dnevnom nivou da donesete 1000 jaja, 500 litara mleka, 500 kilograma hleba, graška, pasulja, svega drugog. Time bismo pospešili siromašnijih sredina i dodatni razvoj. Tako da mislim da je to dobar predlog, a naravno na ljudima je da nadležnim organima i na parlamentu da to prihvati ili odbije posle ozbiljne i duge rasprave za koje verujem da je pred nama. Samo tražim od vojske da mi ne odgovore da mi nemamo dovoljno kadra u komandi za obuku, pošto to kao argument ne želim da prihvatim. I to obaveštavam kao vrhovni komandant pripadnike vojske. Neka krenu u obučavanje ljudi u komandi za obuku, neka dovode druge ljude koji bi obuku mogli da provode ukoliko do takvog rešenja dođemo uopšte. Ono što je za nas veoma važno u narednom periodu, to je natalitet i dodatne mere za podsticanje rađanja i podrške majkama. Molim vas da pokažem ovu tablicu. Mi imamo prvi slučaj, prvo korišćenje, nemamo navalu i molim majke, molim žene da nam se jave da dobiju do 20.000 evra podršku države za rešavanje stambenog pitanja. To je grant, to je poklon.
Imamo prvi slučaj u Somboru, ako se ne varam. Imamo trenutno 7, odnosno 9 predmeta o kojima donosimo odluku i bit će donete pozitivne odluke. Molim ljude da nastave sa tim, molim majke da nastave sa tim da reše svoje stambene probleme. Tamo gde nismo uspeli, naravno u Beograd, Novi Sad su nam prepuni, čak i Niš, za ove bezbednosne snage, ali svuda u manjim mestima gde smo gradili te stanove, vidjet ćete da imamo i dalje praznih stanova i moj apel je Ministarstvo financija, Ani Brnabić vladi, da odmah u ovom periodu tamo, jer to pokazuje da i u vojsci i u policiji, da se ne lažemo, bolji standard nego što su pričali, ali naravno, uvek je lako kukati i jedino što se brzo popuni su Beograd, Niš, Kragujevac i Novi Sad. A tamo gde su manja mesta, tu su mnogo manje zahtevi i mnogo manje stvarno im je bilo potrebno da rešavaju stambeno pitanje nego što su to formalno prikazivali. Da mi te stanove po najnižim mogućim cenama, po 400 evra, ako je moguće i 350 i 300 damo sirotinji, radnicima, i tu ima 1800 stanova da damo sirotinji u tim mestima, da damo ljudima koji stvarno nemaju gde da žive, po najnižim mogućim cenama, ako nemaju da plate tih 300-350 evra po kvadratu, da vidimo kako i to da im pomognemo, omogućimo dugoročne kredite, ali da nam to ne zjapi prazno, nego da sirotinje damo mogućnost. Mi smo i onako kao država preuzeli najveći teret na sebe po tom pitanju i tražimo države, kao što vidite, pogledajte razlike u ovih 10 godina koje smo napravili, ali upravo zbog porasta standarda mi nemamo veći natalitet, već manji, obrnuto je proporcionalno, ali želim da tamo gde možemo da podstaknemo kod siromašnijih ljudi, gde povećanjem davanja i daljom borbom za natalitet možemo da podstaknemo da to učinimo. I zato će moj zahtev biti upućen vladi da za sledeći budžet pripreme dodatni paket i dodatne mere kojima ćemo omogućiti dalji podsticaj i podršku porodicama sa decom, posebno samohranim majkama, i da vidimo kako dalje da pomognemo rast nataliteta u našoj zemlji, jer sve ovo što radimo nikakvog smisla nema ukoliko ne bude imao ko da nas nasledi. I tačka 10. Tačka 10, namerno sam to izabrao. Srbija mora da nastavi svoj evropski put. I ja nemam problem sa tim ukoliko ljudi u Narodnoj skupštini žele da mi izglasaju nepoverenje, potrebna je dvotrećinska većina. Jer ono što se odigrava u narodu, odigrava se i u najvećoj partiji u zemlji. Tačno je podeljeno na 36-40 za i protiv Evropske unije, tako da i u partiji koju vodim očigledno postoje različita mišljenja. Dakle, moj poziv da ljudi razumeju koliko je za nas Evropska unija važna, jer vi morate da razumete, jesu ovo naši uspesi što smo bili 2 godine najbrže rastuće ekonomije u Evropi. Ali mi bez okruženja evropskog, bez evropskih investicija, bez celog političko-pravnog okvira kroz koji smo prolazili, takav uspeh ne bismo mogli da postignemo. Izvinjavam se onima koje sam zbog toga razočarao. To ne znači da mi nećemo čuvati svoje nacionalne i državne interese, to ne znači da ćemo mi da izgubimo svoju samobitnost, to ne znači da ćemo mi da gubimo svoj ponos i svoje dostojanstvo. I želim građanima Srbije da kažem na kraju da sam se prethodnih nedelja borio zajedno sa mnogim drugim ljudima, borio i hrabro i prošao kroz mnogo neprijatnih situacija i mnogo teških situacija, jer to je moj posao, da bih zaštitio politiku Srbije. Mi smo 3. dan od izbijanja sukoba u Ukrajini izašli sa našom politikom. Mi tu politiku čuvamo i 70 dana posle toga. Danas je 73. ili 74. dan. Uprko svemu što se zbiva, što znači da je naša politika bila promišljena, da je naša politika bila odgovorna i da je naša politika bila sa pogledom u budućnost, sa tim da znamo, jer ja dobro znam, najvažnije su uvek, hoće li biti plata, penzija, dovoljno hrane, dovoljno energenata, mnogo je važno. Ali ja znam i šta je u duši srpskog naroda i građana Srbije. I ja emocije ljudi odlično razumem. I trudim se da ih poštujem.
Ali je moj posao na kraju da osim poštovanja emocija bude mi neko ko će na pragmatičan i racionalan način da vodi zemlju. I verujem da sam i za to dobio poverenje građana Srbije. Srbija neće gaziti i neće gasiti svoja prijateljstva koje ima na istoku i ne pada nam na pamet da to činimo. I ne interesuje me koja je sila pritiska koja dolazi. Jedino sila interesa Srbije može da promeni naš odnos. A sila pritiska, mogli ste to da vidite u prethodnim nedeljama i mesecima, me uopšte ne zanima. Pred svakim sam u stanju da ponovim ono što je politika Srbije. Pred svakim. Ma koliko to teško i neprijatno bilo i ma koliko zbog toga bio lično neomiljen i napadan i sve drugo. Ali ljudi u Srbiji moraju da znaju da je naš strateški put put u Evropu. I ako to nismo u stanju da razumemo, onda vas molim da mi kažete šta je alternativa. Samo da mi kažete šta je alternativa. I da mi kažete da ćete sutra moći da isplatite penzije sve i da ćete moći da isplatite plate sve i da ćete moći da imate rast da budete najbrže rastuća ekonomija u Evropi. Samo molim od svih tih ljudi, a lako je podilaziti emocijama i mom ocu, i mom bratu ili bilo kome drugom, ja samo molim da mi pokažete, a kako? I da mi kažete kako ćemo za rollover da uzmemo kredite sad. To nije novo zaduževanje, to su zamenski krediti, da ne bismo plaćali kamatu od 7,5% kakvu su nam ostavili neki od ranije, nego da uzmemo po 2 ili 3%. E, kažete mi kako da uzmemo. Da samo mi recite kako. I onda ćete da vidite da odgovora nema. I zato sam želeo, iskoristio sam i govorio sam mnogo i dugo, jer sam želeo da sveobuhvatnost i težinu situacije predstavim građanima, zašto nije moj posao da budem cirkuzant i da kažem sve će biti u redu i sve je lako. Ja gledam šta rade Nemci kao najozbiljniji, gledam koliko upozoravaju svoj narod znajući šta će da bude, gledam šta rade predstavnici drugih evropskih zemalja i ja se tome ne smijem što oni govore. Već gledamo da pronađemo rešenje. A mi se ponašamo lagodno zato što suštinski krizu nismo ni osetili. Što ne znači da nećemo. A daćemo sve od sebe da je osetimo što je moguće manje. I želim da se zahvalim svim stotinama ljudi koji su mi uputili savete i koji bolje od mene znaju kako država treba da se vodi. Sa radošću ću im to prepustiti čim istekne ovih 5 godina. Možda i ranije. Hvala vam još jedan put na pažnji. Hvala građanima Srbije na poštovanju i na tome što su imali strpljenja da me saslušaju. Izvolite ako imate neko pitanje. Izvolite. Kedves vas nézőink, Alexander Vučić, szerb elnök sajtótájékoztatóját láthatták az elmúlt, hát majdnem másfél órában. Most ezt megpróbálom összefoglalni önöknek magyarul azt, hogy miről beszélt az államfő. 10 pontban foglalta össze az előttünk álló feladatokat, illetve azokat a kihívásokat, amelyekkel Szerbia szembenéz. Az első pont volt a Szerbia-Európa Uniós csatlakozása. Először is kitért arra, hogy először fordul elő az elmúlt 20 évben, hogy az ország lakosságának a többsége inkább ellenzi az uniós integrációt. A számok tekintetében ez úgy néz ki, hogy 44% van az integráció ellen és 35% mellett. Ennek ellenére az ország erősíti az útját az Európai Unió felé, és a csatlakozási folyamatot inkább gyorsítaná. Ezt a döntést azzal indokolta a szerb államfő, hogy gazdasági érdekek fűződnek ahhoz, hogy szorosabb kapcsolatunk legyen az Európai Unióval. A 2. pont, Koszovó, Ukrajna és a regionális kérdések voltak. Itt először arról beszélt, hogy gyakorlatilag amióta Albin Kurti a koszovói miniszterelnök, azóta 50%-kal nőttek a nemzeti alapú incidensek, nőtt a nemzeti alapú incidensek száma, és gyakorlatilag nincs is semmilyen párbeszéd Belgrád és Pristina között. Szólt arról is, hogy rosszabbodott a helyzet Szerbiának, amióta Vladimir Putyin orosz elnök az ENSZ főtitkárának azt mondta, idézem, hogy ha Koszovó a központi hatalom jóváhagyása nélkül ki tudta mondani a függetlenségét, és ez így jogilag rendben van a nemzetközi tényezőknek, akkor erre hivatkozhatnak az orosz szakadár területek is Ukrajnában. Vučić azt mondta, hogy éppen ez a kijelentés miatt nő a nyomás, mivel
azt szeretnék a nemzetközi tényezők, főként a nyugat, hogy Szerbia ismerje el Koszovó függetlenségét, ezáltal pedig megszűnne az a jogalap, amit, amiként Putyin Koszovóra tekint. Így van, ez volt a koszovói rész. A harmadik, az az energetika volt. Itt szólt a kőolajról, a gázról és a villanyáramról. A kőolajjal kapcsolatban azt mondta, hogy a Szerbiában kitermelt kőolaj mennyiség az a NIS tulajdona, ezt ugye mindannyian tudjuk, ez a szerb kőolajipari vállalat, és hogy ez az orosz kézben van. Szerbia egyelőre nem vezetett be szankciókat Oroszország ellen, és nem is fog addig, ameddig erre rá nem kényszerül, és emiatt még mindig jó a kapcsolat a szerbiai kőolajipari vállalattal. Ennek köszönhetően, illetve a tárgyalásoknak köszönhetően ma este 8 órától jelentősen csökken a benzin és a gázolaj ára. 180, illetve 195 dinár lesz, illetve nem mehet 197 és 202 dinár fölé. Aztán a gáz. A gáz tekintetében 100%-os az orosz gáztól való függősége az országnak, és ez még valójában legalább 2 évig így lesz. Erről szólt a szerb államfő, és hogy egy nagyon komoly tárgyalások előtt áll az ország, mégpedig egy új hosszú távú szerződést akarnak az oroszokkal kötni, amely azt garantálná, hogy kedvező feltételek mellett juthat földgázhoz Szerbia. Ha ugyanis ezt nem tenné meg, és nem lenne hosszú távú gázszerződés, akkor az aktuális piaci áron kellene venni a földgázt, amely számszerűsítve úgy néz neki, hogy egy év alatt nagyjából 1 milliárd 100 millió euróval kerülne többbe ez az energiahordozó. Még előrevetítette a következő időszak nehézségeit is, miszerint véget ért az olcsó energia időszaka, de ígéretet tett, hogy igyekezni fog az ország biztosítani a kellő energiaellátást, de hogy kemény térre készülhetünk, az biztos. Aztán voltak a 4-es pont alatt a pénzügyek és az infláció. Gyakorlatilag mindannyian tapasztaljuk, hogy amikor elmegyünk egy boltba vagy egy üzletbe, akkor általában a polcok előtt meglepődve veszük észre, hogy már megint drágult ez a bizonyos portéka. Na most ez nem véletlen, hiszen a márciusban 9% volt az infláció, ami áprilisra most már 9,6%-ot vár az elnök. Ennek ellenére Vučić azt mondta, hogy a nehézségek ellenére nem hagyja eladósodni az országot, és megfelelő intézkedéseket fognak tenni, hogy visszaszorítsák az áremelkedéseket. Az 5-ös pont volt az élelmiszerellátás. Ugye azt halljuk, azt látjuk, hogy Nyugat-Európa egyes részeiben már hiány van egyes termékekből. Nálunk egyelőre ilyenről nincs szó, viszont napi harc várható az árak tekintetében, de mint fogalmazott, rendelkezünk a megfelelő mennyiséggel mindenből, cukorból, kukoricából, lisztből és az alapvető élelmiszerekből is. Haladunk tovább, a 6-os ponthoz értünk. Itt pedig a Szerbia előtt álló reformokról beszélt Alekszandar Vučić. Itt alpontok is voltak. Az első az új energetikai politika, itt szólt a megújuló energiaforrások fontosságáról, illetve arról, hogy úgynevezett moduláris atomreaktorokat építhetne Szerbia, és ezáltal tudná biztosítani az elektromos energiáját. A tudományos és az oktatás fejlesztés is nagyon fontos, illetve kitért a modernebb és olcsóbb egészségügyi ellátás fontosságára, na meg a digitalizációra, illetve szólt még a környezetvédelem fontosságáról és a klímaváltozás okozta problémákról, illetve kihívásokról. Itt egyszerű példákat hozott fel, gyakorlatilag annyit, hogy akár minden helyi önkormányzat tud tenni annak érdekében, hogy a saját területén kevesebb szeméttelep legyen, illegális szeméttelep. Szólt a kanalizációról, hogy fontos, hogy mindenhol elvezessék a szennyvizet, és így tovább, és így tovább. A 7-es ponthoz érve szóba kerültek a nyugdíjasok és a fiatalok. A nyugdíjasoknak jó híreket mondott, azt mondta, hogy tartják tovább a svájci formulát, viszont azon módosítanának annak érdekében, hogy követni tudják a nyugdíjasok járandóságai a fizetéseket, a növekvő fizetésekkel való arányosságot. A fiatalok pedig megkapják azt a 100 eurót, amit már ígértek nekik korábban is. 8-as pont volt a katonaság. A katonaságnál 2 kulcsmondosságú bejelentés volt. Az egyik a gyakorlatilag régóta emlegetett katonai semlegesség, amely azt jelenti, hogy annak ellenére, hogy NATO tagországokkal van körülvéve Szerbia, megtartja az ország a katonai semlegességét. Viszont egy olyan bejelentést is tett, amely arról szól, hogy a
egy társadalmi vitát indítanak azzal kapcsolatban, hogy esetleg 90 napra újra bevezetnék a kötelező sorkatonaságot Szerbiában, de erről még szélesebb társadalmi vitát akarnak, mint ahogy már említettem, illetve a parlamentnek is ki kell, hogy mondja és parlament is el kell, hogy mondja a véleményét ezzel kapcsolatban, meglátjuk, hogy ez a folyamat merre fog tovább menni. A 9-es ponthoz érve szóba került a népszaporulat ösztönző intézkedések, itt kitért arra is, hogy a lakásvásárlás támogatások folyamatban vannak, illetve azt javasolta az államfő, hogy a következő kormány a következő költségvetésben majd nagyobb forrásokat biztosítson a gyermekvállalás elősegítésére, hogy minél több támogatást kapjanak azok, akik gyermeket vállalnak. És a 10. pont az visszatért a Szerbia jövőjére és az európai útjára. Még egyszer megismételte, hogy európai befektetések nélkül nem tudott volna az ország gazdasága olyan rekordszintre nőni, mint amint az elmúlt 2 évben volt tapasztalható. De, mint mondta, az európai közeledés az még nem azt jelenti, hogy elveszíti az ország az önállóságát. Ennek mondjuk egy bizonyítéka az, mint fogalmazott Vučić, hogy 70 napja tudja tartani az ország az álláspontját az ukrajnai háborúval kapcsolatban. Szerbia érdekei mindig az első helyen lesznek, fogalmazott az államfő. Itt szintén kitért arra, hogy nem szakítsa meg a kapcsolatait Szerbia keleti barátaival, mégis a stratégiai cél az Európai Unióhoz való csatlakozás, és arra kérte az embereket, hogy aki tud jobbat, mint Európa, az neki szóljon, mert szerintem nincs európai közeledésnél jobb, de aki azt mondja, hogy van az európai útnál jobb, akkor az indokolja is meg azt, hogy az miért jobb, illetve azt is mondja meg, hogy ha nem akarunk Európához csatlakozni, akkor miből fogjuk kifizetni a fizetéseket vagy a nyugdíjakat. Hát röviden és tömören ennyi, erről az elmúlt 1 óra 20 percről, 1 óra 25 percről. Azt gondolom, hogy a következő időszakban még ezek közül a témák közül sokkal fogunk foglalkozni, akár itt a közügyekben is. És foglalkozunk is egy olyan dologgal, amelyről már Alexander Vučić is beszélt, ez pedig a gázbiztosítása, hogy miről is, pontosan az LNG-ről, vagyis a cseppfolyósított gázról lesz szó a következő percekben. Az ukrajnai háború kitörése óta egyre többet hallani róla, mint az orosz gáz lehetséges alternatívája. Görögországban a héten LNG terminál építésébe kezdtek, ahová hajókkal érkezik a cseppfolyós gáz, majd egy új vezetéken keresztül látná el a Balkánt az. A projektben Szerbia is érintett. Vészmegoldás, vagy ez a jövő? Összefoglaltuk, amit eddig tudunk. Az LNG a Liquid Natural Gas rövidítése, vagyis cseppfolyósított földgáz. A hagyományos földgáz lehűtésével állítják elő, mínusz 162 fokig csökkentik a hőmérsékletét, így a víznél kisebb sűrűségű halmazállapotba kerül. Szintelen és szagtalan, nem mérgező, de rendkívül gyúlékony. Legfőbb előnye, hogy könnyen szállítható olyan helyekre is, melyek messze vannak a kitermelési állomásoktól, és csőrendszerrel gyakorlatilag lehetetlen lenne az összeköttetés. Kiválóan alkalmas tengeri szállításra is. Egy köbméter cseppfolyós LNG-ből visszagázosítás után körülbelül 600 köbméter normál állapotú földgáz keletkezik. A világ legnagyobb LNG exportőre Katar, mely nagy harcban áll a titulusért az Egyesült Államokkal, de áprilisban ismét legyőzte vetélytársát. Az arab félszigeten fekvő aprócska állam készletei akkorák, hogy az egyik leggazdagabb országgá nőtte ki magát. Már az ukrajnai konfliktus elején jelezte, ha kell, ki tudja segíteni Európát, ha ott hiány lépne fel. Ennek azonban feltételei vannak. Katárnak ugyanis élő, hosszú időre megkötött szállítási szerződései vannak elsősorban ázsiai országokkal. Ezek felbontása következményekkel járna, így az európai szállítást csak akkor vállalná, ha annak jó feltételei lennének. Hosszú távú szerződések és magas árak. A katari cseppfolyósított földgáz helyett így inkább az amerikai játszhat szerepet Európában. Már januárban történelmi csúcsra ért az EU LNG importja 11,8 milliárd köbméterrel, és ennek 45%-a, vagyis majdnem a fele már az Egyesült Államokból érkezett. Hamarosan a Balkánra is jöhet az amerikai LNG-ből. Ennek érdekében a héten megkezdték a görögországi Alexandropolisban egy terminál kiépítését, mely a jövőben képes lesz arra, hogy fogadja a cseppfolyósított gázzal teli speciális hajókat, majd egy vezetéken keresztül továbbítsa a gázt észak felé.
Az útvonal Bulgárián és Románián halad át, Szerbia Dimitrovgrád magasságában csatlakozik hozzá. Az ezen az útvonalon érkező gázra azonban szép számban vannak érdeklődők, elsősorban az orosz gáz nélkül maradt Bulgária. A görög kikötőbe érkező mennyiség és maga a kiépülő csőrendszer azonban nem biztosít akkora kapacitást, hogy mindenkinek maradéktalanul kielégüljenek az igényei. A kérdés az, képes-e az új technológia teljes alternatívát kínálni az orosz gázra Európának? A szerb közmédiának nyilatkozó szakértő szerint ez sok szemponttól függ, megvalósítása pedig nem egy-két hónap. Može, ono, hipotetički i možda u narednih 10 godina. Sad u godinu dve, znači ove godine i naredne, to je jako teško. Mogu neke količine koje su maltene simbolične, jer jednostavno, na primjer, Nemačka nema LNG terminal. Eto, taj se u Grčkoj gradi. Pominju se još izgradnje nekih drugih terminala na lukama, na obodima Evrope, da tako kažem. Ali, znači, potrebno je da se izgrade sami terminali, potrebno je da se izgrade gasovodi od njih i da se organizuje prevoz gasa i do potrošača u tim zemljama i, na primjer, transport ka zemljama Srednje Evrope. I s druge strane, potrebno je da ima slobodnih kapaciteta zemalja koje prodaju gas i transportuju ga LNG tankerima, jer inače, ako, znate, džabe terminal negde u Evropi, ako nema gasa koji će stići do. Az Európai Tanács elnöke Charles Michel azonban bizakodón szólt kedden a görögországi terminál kiépítésének megkezdésekor. Russia's war in Ukraine is a moment of urgency. Probably it's also a moment of truth for the European Union. We must build our European sovereignty. We must be more strategic and we must forge our new energy independence. And now it's clear for all to see and that's exactly what you are doing and what we are doing together. Szerbia a balkáni áramlat nevű vezetéken szerzi be jelenleg a neki szükséges földgázt Oroszországtól. Az útvonal azonban veszélyben van. Az oroszok ugyanis leállították a földgázszállítást Bulgáriának. Ennek ellenére a vezeték elvileg működhet, vagyis végigutazhat rajta a gáz Bulgárián keresztül Szerbiába. Csak a bolgárok nem kapnak belőle. Abban csak bízni lehet, hogy szükség esetén betartják a szabályokat. Emellett az is kérdés, hogy Szerbia meddig tudja tartani az ukrajnai háború kapcsán kialakított álláspontját, vagyis bár kiáll Ukrajna területi függetlensége mellett, nem vezet be szankciókat az oroszok ellen. Ha ugyanis előbb-utóbb arra kényszerül, hogy engedjen a nyomásnak, számítania kell Putyin válaszára. Így az LNG, bár nem teljes megoldás a helyzetre, némi alternatívát jelenthet a bajban. Gas infrastructure between our countries. We already started building an interconnector between Bulgaria and Serbia. We also believe that our Bulgarian friends will do their job from their side of the border, and then we'll be able to accepting and receiving big quantities of gas in our country. Mindeközben az Európai Unió továbbra is azon dolgozik, hogy függetlenítse energiaellátását, ne csak az oroszoktól, hanem minden fosszilis energiahordozótól. Előtérbe helyeznék a megújuló energiaforrásokat, vagyis a napot, a szelet és a vizet, és nyitottak az új megoldások technológiák iránt. 2020-ban a megújuló energiaforrások a bruttó villamos energiafogyasztás 37%-át tették ki az EU-ban. A megújuló forrásokból származó villamos energia több mint kétharmadát szél- és vízerőművek termelik. Az EU-s tagállamok közül Ausztria és Svédország a listavezető, Magyarország és Málta sereghajtó ebből a szempontból. Kérdés, hogy a környezetvédelmet zászlajára tűző Európai Unió politikájába mennyire fér bele az, ha a jövőben a félvilágot áthajózó tartályhajók hoznak majd gyúlékony és robbanásveszélyes LNG-t az európai partokra. Ma van Gyurgyevdán, azaz Szent György napja. Ez a nap a szerb ortodox egyház jeles ünnepei közé tartozik, amelyet a Gergely naptár szerint május 6-án ünnepelnek. Szent György az egyik leghíresebb katonaszent, aki több ország és város is védőszentjeként tisztel. Szerbiában Szent György számos család védőszentje. Ezt a napot a templomban és otthon is megünneplik.
A sam lik i sama slava predstavlja slavu porodice, čuvara porodice i shodno tome zato i obeležavamo. Mi slavimo u krugu porodice najbliži prijatelje i rodbine. I onako skromno, ali eto. Šta se nađe, na primjer, na trpezi u ovo vreme? Pa, na trpezi mi uvek vodimo računa, to bude tradicionalno. Nalazi se bela čorba, sarma, pečenje i kolači. Ja sam pravoslavac po tim običajima. Pogača, koljivo i dalje već ono proja. I onda dalje već ono je jel, meso i to, da mi smo to obavili tako. Sad u krugu porodice, za sada još. Inače sam imao ranije preko 30 osoba, jel? A sad pošto je ta korona i bila i bilo sprečeno, sad čisto ono porodično poreslavimo skromno kako se može. A tanítás szerint Szent György egy római katona volt, akit Diokléciánus császár halálra ítélt, mert nem volt hajlandó lemondani a keresztény hitről. Az ikonokon általában lóháton ábrázolják, amint éppen megöl egy sárkányt, amivel jelképesen a hite által a gonosz felett győzedelmeskedik. Svi hrišćani proslavljaju nekog svetitelja, da li nose ime po njemu pa se ugledamo na tog svetitelja. Srbi imaju tu specifičnost da proslavlja, cijela porodica proslavlja nekog svetitelja i slavi ga kao svoju krsnu slavu. Sad sam rekao krsnu slavu. Zapravo pre 1200-300 godina zavisi kad je ko primao hrišćanstvo, jer mi Sloveni smo također bili mnogobožci. Postali smo hrišćani i sada naši su preci rekli kako treba to da budemo hrišćani. Pa je crkva njima dala, evo danas slavimo svetog Georgija, neka vam on bude uzor i primjer hrišćanskog podviga, ljubavi, života. I zato su ti naši preci uzimali svetitelja, poštovali ga, posmatrali ga, njegov život, ugledali se na njega i ostavili su amanet svojoj deci, da uvek proslavlja isto tog svetitelja. Dakle, na prvom mestu da se ugledamo na tog svetitelja. A hívek ezen a napon szentmisén emlékeznek meg Szent Györgyről. Azok a családok, akiknek védőszentje, a templomba Jézus testét és vérét jelképező kenyeret és bort visznek, amit a papok megáldanak. Pored toga prinosimo i kuvanu pšenicu. Mi to zovemo slavsko žito ili koljivo. I to je jedan običaj još iz 4. veka u vreme cara Julijana Apostate. To je isto 4. vek. A to simbolički predstavlja vaskrsenje. Jer mi ako hoćemo da taj hleb zamesimo, naravno dobijamo od pšenice, od žita. A da bi rod dobio novi, mi uzimamo, onda, dakle, umire i bacamo da bi rodio novi rod i to predstavlja vaskrsenje. Sve to donosimo u crkvu da sveštenik uz molitvu blagoslovi, što ste vidjeli u crkvi, da blagoslovi i te darove nosimo u domu svome, postavljamo ih na trpezu i pored svih ostalih posluženja i mi se služimo, ali sve ukućane služimo sa tim našim darovima, našim prinosom, našom žrtvom. Szent György kultusza a 4. századból ered, de a középkorban terjedt el igazán. Előbb a felsőbb rétegek, a nemesség és a lovagi rendek tisztelték, majd a szélesebb tömegek körében is népszerűvé vált. A kereszténység előtti időkben a tél és a tavasz találkozását, a nyári időszak kezdetét ünnepelték, és számos népszokás manapság is fennmaradt.
Đurđevdanski običaji su izuzetno vezani i za sadašnje vreme. To je bio i razlog zbog čega su, na primjer, stavljeni na nacionalnu listu nematerijalnog kulturnog nasljeđa. Dakle, to su običaji koji su ne samo stari, nego imaju i velik značaj u današnjem periodu. Najverovatnije zbog čega možemo svi da se povežemo na neki način sa, zbog čega nam je jasno sve o čemu se radi, je što su to neke uopštene stvari vezane za svakog od nas. Dakle, buđenje proleća, želja za nekim napretkom, za nekim prenošenjem tog bujanja prirode na lepe želje koje će se svima nama dogoditi. To je nešto što se provlači i kroz ove arhaične običaje sa kojima svi možemo da se povežemo. Szent György az egyik legnépszerűbb szent, és úgy a keleti, mint a nyugati keresztény világ ünnepli. Szerbiában az iszlám vallásúak is tisztelik, valamint a roma nemzetiségűek körében is ez a nap a legfontosabb ünnep. Ennyi volt a közügyek mára, én megköszönöm figyelmüket, szép hétvégét kívánok, viszontlátásra!